koriste se, šali se, ne za... Ajde, salve. O, drag. Oj, ne. Aš mi doći na rođendan. Mm. Je to. I sjediš pored mene. Miljane, možeš ti, može. O, mene nikad neće da boli. On se meni baš sviđa. Jok, mi se sviđa. Neće da me voli. Hmm? Pa ja hoću da je volim, ali ona neće. Neće da me voli, ali ja... Hoćemo se voli? Da. Kad? Poljubljeni. Neće da me voli kako treba da me voli. Ja hoću. Hoće, ti neće. Poljubi. Neće. Pazi! Neće te poljubiti. Češki. Neće. Poljubi.